samom kraju naših današnjih beogradskih tema koje su svakako vezane za vaspitanje dece i za porodicu, pričamo sa pedijatrom dr. Mirjanom Mićević o njenim iskustvima u radu sa decom, u lečenju dece, ali svakako dakle i u njenom iskustvu sa roditeljima. Kako se danas roditelji odnose prema deci, kako tretiraju i običan grip, koliko je važno da roditelj bude trezven, posvećen i koliko je važno da prati i sluša savete lekara. Dobrodošli. Hvala. Šta biste rekli zapravo, jesu li danas roditelji i majke uplašeniji nego što su to nekad možda naše bake ili mame bile? Čini mi se da jesu. Ne bih tačno mogla da dam neki odgovor, a da bi zvučao pametno zašto je to tako, ali čini se, ne da se čini, nego znamo da su naše bake, naše mame ne možda, ali naše bake se sigurno snalazile same i znale mnogo vrlo efikasnih recepata kako da pomognu, ako ništa, bar pruže prvu pomoć detetu kod prehlada, gripa, kašlja, tih nekih, da kažemo, čestih bolesti koje su kod dece. Moderne majke danas se dosta oslanjaju na lekare i lekarske savete, ponajviše na internet, tako da na internetu stvarno svašta može da se nađe. Zabune se i izgube. Naravno da ima i tačnih podataka, tačnih informacija, daleko od toga svi koristimo internet, ali zaista činjenica je da svako može da postavi neki svoj blog ili tekst ili tako dalje, svoje misli, raznorazne, savete, neke svoje iskustva koje uopšte ne moraju da znači da mogu da se odnose i na nas. I onda se mi tu malo zapetljamo i gledamo to, čitamo i pokušavamo prvo što nas to uplaši, jer ljudi imaju različita iskustva, naravno, a neiskusni, pogotovo mladi roditelji, smatraju da sve ono što se desilo u jednoj porodici, da je to po pravilu se dešava u svakoj porodici, ne znajući da je svaka porodica individua za sebe, sistem jedan koji je potpuno nezavisan jedan od drugog i da se svaka ta porodica, i to dete, i mama i tata u porodici, ukoliko se radi, da kažemo, i o nekim lepim, i o tužnim, i o ružnim trenucima, mora gledati individualno. I zato ne savjetujem da mnogo čitaju sa interneta roditelji, jer, kažem, to je nešto što je uopšteno. Znači, ili je neko iznao svoj stav, što se meni desilo, što ne znači da će i vama taj moj savjet takođe koristiti, ako sam ja to primio, da će i vama. Znači, potrebno je da nekog sa malo više iskustva pogleda to dete, da ga pregleda ukoliko se radi o bolesti i da da adekvatnu terapiju, prvo da postavi dijagnozu, a onda da terapiju. Jer šta znači postavljati dijagnozu? Znate, dijagnoza, simptomi mogu biti različiti ili čak isti simptomi, a različite dijagnoze. I sada tu mora da se napravi, da kažemo, mi kažemo diferencijalna dijagnoza, da vidimo šta je u suštini sa određenim pacijentom. Iako ima temperaturu, iako ima dijareju, ali vi kada to sve pogledate, kada gledate dete jedno u celini, onda tek možemo da znamo da li je grip, da li je obična dijareja, nešto je pojao ili ima napad slepog creva. Tako da to na internetu, takve informacije ne možete dobijete nikad. I često se na osnovu interneta i tih informacija nekako čini se uzimaju antibiotici na svoju ruku i čini se da se više uzimaju nego što su se to nekad uzimali, odnosno da nekada nisu se uzimali na svoju ruku, nego su uvek odlazilo kod lekara da to prepiše. Kako su vaše iskustva? Postojala je, da kažem, nekoliko godina baš onako, da kažem, trend da se uzimaju antibiotici za sve i svašta. Ja sam na početku svoje karijere radila na opštoj praksi i onda sam imala jednu pacijentku, jednu baku, koja kaže da je najbolje pomagao pentraksil kad je boli glava. Znači, baka je na svoju ruku, ona je to tako... I placebo. Placebo efekt, uzme antibiotik i nju prođe glava. I mnogo takvih, naravno, da ima naših sugrađana, koji vole, jednostavno, imate ljude koji vole da piju lekove, obožavaju te šarene pilulice. I oni koji se plaše. Obožavaju da idu u apoteku, da se raspituju kod farmaceuta, budu po sat vremena u apoteci, onom šarenilu, onim kuticama, šta sve to u njima ima. Sve to je jako interesantno, znate. Meni je to, kad odem u apoteku, fascinantno, da koliko dugo čekam, na primjer, u redu da bi došla na... da bi došla do farmaceuta da uzme neki lek. Taj neko ima učiš jedno pitanje. Uvek ima neko pitanje, uvek ima neke savete. Pa on propusti nas nekoliko, pa
pa će on ponovo da pita. Znači, imate raznih ljudi. I sada nije ni nama lako lekarima, ni naravno farmaceutima da sa takvim pacijentima radimo. Jer takvom pacijentu nikad ništa ne odgovara, znate. E sad, kad vi imate porodicu, imate roditelje koji su takvi, onda i oni nekako... iz najboljih namera, naravno da svako želi da njegov dete bude zdravo, nikomu ne odgovara mu nikad ni jedan lekar, ni jedna terapija mu ne odgovara. Stalno sugerišu šta bi detetu trebalo dati kao terapiju, na primjer kada dođu kod nas na preglede. Ne kažem ja da treba lekarska sujeta da se da sada treba da nam se zahvaljuju, dive i tako dalje, ali nekad stvarno jedan komentar ili sugestija nekoga koja je amater ipak je suvišna. Ako se, na primjer, pogotovo radi o nekom ozbiljnijem poremećaju, o nekoj ozbiljnijoj bolesti. Tako da, kažem, lekari i svi koji rade sa ljudima, masno pevo i vi u medijima, morate i vi svakom sagovorniku da se prilagođavate, svakog sagovornika dobro da procenite i šta sa kim možete da pričate, tako i mi isto i sa našim pacijentima, tako i farmaceuti sa svojim pacijentima, tako i vaspitači sa decom koju čuvaju, znači individualni pristup je jako bitan. Gospođa koja je malo pre bila iz predškolske ustanove Zvezdara je govorila o tome, njima je zaista jako teško, jedan vaspitač na veliku grupu dece, a on mora svakom detetu da im, prema svakom detetu ima individualan pristup. To je jako teško. Koliko su teške, kažete jako teške, ali te situacije kada morate da stavite zid, dakle, i granicu tom roditelju koji ima bezbroj pitanja, onda nekako dolazite u situaciju, sad imamo i taj moment izabranih lekara i šta znam, određene reputacije koja treba da bude dobra. Koliko su to za vas naporne lično situacije? Za mene lično nisu naporne situacije. Znate, ako radite dugo neki posao, onda bi trebalo da ga radite, da kažem da imate već neko iskustvo i da napravimo, znači mora se napraviti stroga granica, pri čemu to ne bi trebalo da nam predstavlja napor između onoga, između želja naših pacijenata i onoga što je zaista realna potreba njegova za lečenje. Lično, ja sam uvek imam sluha za ono što kažu roditelji, jer oni su ipak tu, oni su stalno uz deteta i posmatraju dete. Znate, deca se različito ponašaju. Nekad dođe roditelj i kaže, znate, ja, moje dete ima temperaturu, već 5 puta se to dešavalo, posle toga uvek dobije upalu ušiju i bilo bi dobro da pogleda uši. Iako sad u ovom trenutku možda ga ne bole uši. Kada mi tako roditelji sugerišu, ja uvek poslušam roditelja i uvek pošaljem kod specijaliste, jednog, dvoje ili već zavisi šta treba i na kraju se ispostavi da su roditelji bili u pravu, uvek se ispostavi, zato što su oni tu stalno prisutni. Mi smo prolazni i zato je dobro da postoji izabrani lekar, jer izabrani lekari, mi ipak imamo određenu grupu dece ili pacijenata, odrasli koje pratimo i ipak, znači, i poznajem ako nam dolaze češće, sa njima smo u dobroj komunikaciji, znamo zbog kojih tegoba se najčešće javljaju, tako da je mnogo bolje kada vas prati jedan lekar. Isto tako kažem, nekako to onda taj lekar bude kao jedan deo porodice i normalno da je komunikacija sa takvim lekarom i sa takvim roditeljima na potpuno drugom nivou od onoga kad nekoga vidite prvi put. Da, da. Pomenuli smo ljude koji se vrlo interesuju za zdravlje, s druge strane određene manifestacije koje su napravljene u cilju zdravlja i uopšte, dakle, prevencije, ali i vođenja računa o istom su jako važne u ovom gradu. Festival zdravlja, kako je zapravo nastao ta ideja? Kako je počela da živi u ovom gradu? Festival zdravlja je nastao u mojoj matičnoj kući, moram to da kažem, Domu zdravlja Stari grad. Kada smo mi, se tako da kažem, pre nekih 7 godina počeli s izuzetnom promocijom zdravlja, zdravi stilova života i imali smo eto tu priliku, da kažem i čast, da budemo u centru pažnje i medija. I na kraju, u toj komunikaciji u stvari naših lekara i medija,
novinara smo došli na ideju da bi bilo jako lepo napraviti dva puta godišnje jednu manifestaciju gde bi ljudi mogli da dođu i da budu u direktnom kontaktu sa lekarima, da mogu da pitaju šta god ih interesuje doktora koji stoji pred njim. Da li taj doktor drži predavanje ili stoji za nekim štandom ili svira klavir, kao što imamo i takvih slučajeva, svira klavir ili čita neku svoju poeziju. Znači, šta god da taj doktor tamo radi na Festivalu zdravlja, on stoji na raspolaganju posetiocima festivala. Ono što se pokazalo kao jako dobro i što evo sad na ovom predstojećem 12. po redu, 24. i 25. septembra u Domu omladine 12. ili Festival zdravlja Beograd, pod sloganom Učini danas nešto dobro za svoje zdravlje, će takođe biti najeminentniji stručnjaci naši, profesori sa medicinskog fakulteta, lekari iz privatnih državnih institucija, iz raznih udruženja, gde će stajati na raspolaganju svima nama za određene informacije i savete. Biće puno besplatnih pregleda, biće puno, već sam to rekla, komunikacije direktne sa pacijentima, predavanja, naravno predavanja na koje smo jako ponosni, jer one su izuzetno posećene i to je dokaz koliko u stvari je našim građanima potrebno to znanje iz, da kažem, medicine, iz neke preventivne medicine, čak, da kažem, iz kurativne medicine, mogu da se upoznaju sa najnovijim, da kažem, metodama koje se još nisu počele da se sprovode kod nas u našim bolnicama, a mi ih već predstavljamo unapred na našem Festivalu zdravlja. Tako da imamo ove godine jedno iznenađenje baš i za medije. U subotu organizujemo jedan lep izlet koji smo nazvali Balansologija i pozvali smo, da kažemo, vas novinare koji najviše podržavate i novinarske kuće, naravno, koje podržavaju Festival zdravlja, da budete naši gosti, gde ćemo govoriti malo više o tome kako, na primer, jedan novinar na poslu, kako je po ceo dan na poslu, ako je po stalnim stresom, može izbalansirano, na primer, da se hrani, kakve su to neke praktične vežbice koje možete malo i na radnom mestu da uradite, da se ne bi vas ne bi bolao vrat, leđa, da se malo osvežite i tako dalje, malo trening misli, psihe. Znači, eto, da kažem, tu sledeću subotu, u stvari ovu subotu, posvećujemo medijima, to je Festival zdravlja, kažem, posveće medijima. Zbog čega? Zato što su mediji ti, zahvaljujući kojima mi zaista imamo tako veliki broj posetilaca na festivalu. Da nije medije, da nije podrške medija, ne bi naravno bilo ni posetilaca. Ulaz na Festival zdravlja je uvek besplatan, ali bez obzira na to, treba do naših posetilaca da dođe informacija. Tako da, evo, rešili smo da sada se na neki način i odužimo medijima i da napravimo toj mali događaj. Taj mali događaj kao rezultat jeste lepe saradnje. Hvala vam, doktorka, na izdvojenom vremenu i novim dragocenim informacijama.